Ja mislim da je celo ovo sve fino, lepo, ali treba da sednu te dve države i potpisati da smo okej sa jedni drugom, da postojimo i da moramo da sarađujemo. Sad, što više to traje, normalno to će biti lošije za građane oba dve zemlje, a bolje za političare. Znači, zamislite gospodina Vučića, gospodina Thatchija i sve ove što su u politici zadnjih 20 godina, da nemaju ovu temu. Znači, da Kosovo nije tema za Srbiju, a da i u Kosovu da Srbija nije tema. O čemu će da pričaju ovi ljudi? Znači, jedino što znaju je taj konflikt, recimo, koji stalno ide. I tu udaramo patriotizam, udaramo nacionalizam, svi su ostali loši, samo smo mi dobri i tako guramo to već 20 godina. Znači, ova elita, politička elita koja preživljava od 90-ih do sada, ona samo jednu temu zna. Nacionalizam. Znači, sve što nije albansko ili srpsko je loše. I onda to drži, živim. Što više ovih sastanaka u Beloj kući ili u Briselu, za njih je važnije, interesantnije. Jel ima konflikta? Kad nema konflikta, onda nema što da pričaju.